Pa dobro, mi smo imali ovu juče jako važnu utakmicu koju smo dobro odigrali. Ovom prilikom bi se iskoristio bi ovu priliku, naravno, da se zahvalim navijačima što su došli u velikom broju da nas podrže, ali utakmica je bila jako važna za nas i ostvarili smo onaj rezultat kakav smo ih hteli. I to je to, idemo dalje. Sljedeća utakmica je Fenerbahče u Istanbulu. Sigurno jedan od jačih timova u Euroligi i sigurno da ovo nije njihova prava slika do sada što se dešavalo. I to ja imam veliko poštovanje prema toj cijeloj organizaciji, pogotovo prema Željku Obradoviću i pomoćnim trenerima tamo i Vladi Androviću s kojima sam radio i imao tu čast da budem u takvom klubu i s takvim trenerima i ljudima, naravno. I to je jedna jako dobra, nezgodna ekipa, pogotovo kod kuće, imaju dobru atmosferu, igraju i ja idem sad tamo da dam sve od sebe, da pokušam da pobedim i da uradim što je više moguće da moja ekipa pobedi. I ništa drugo sem velikog respekta za sve ljude tamo, za tu celu organizaciju. To je uklopljen tim, to je ekipa koja je već 5 godina na okupu, šampioni Evrolige. Ne znam šta bi mogu drugo da kažem, a da se već ne zna o Feneru i o njihovim igračima i o treneru. Nema tu šta mnogo da se priča, sem da je bila čast biti deo toga i da je lepo otići u Istanbul na neko mesto gde si bio i igrati. Ništa, ali opet kažem, moja košarka, daš sve od sebe da pobediš i Zvezda je moja ekipa. Da, dobro, oni su definitivno favoriti tamo i to će da bude jako teška utakmica za nas. Ali opet kažem, šta je tu? Mi svaku utakmicu idemo da pobedimo. Teško je, ali ne želimo se, šta je sad, idemo dalje, idemo svaki drugi dan, igramo utakmice i to, ali to je košarka. Idemo dalje, nema predaje, nema kukanja i to je to, nema alibije. Definitivno da mora da se zaustave neki igrači kao što je Nando De Colo i Derek Williams koji igraju izvanrednu košarku. Definitivno tu ima svaki deo te ekipe ima svoj određeni udeo. Znači oni su kao jedna velika, kako da kažem, mašina. Svako ima svoju neku određenu ulogu koju radi na vrhunskom nivou. Jer ne bi bio tamo da ne radi to na vrhunskom nivou i da i ne bi igrao za takvog trenera, ne radi tako. Znači, svi igrači su važni od prvog do posljednjeg. Pa nema mi tih problema. To je sve isto i mi smo ovde isto jedna ekipa i znamo šta i kako. Eto, nema to, znači, trener i jedan i drugi se dogovaraju kako i šta će da bude. Tako da, mi kažem opet, strašno smo nezavidne situacije što se tiče svega, ali šta je tu je opet, kažem, niko se ne žali, niko ne kuka, idemo dalje, borba do posljednjeg daha.